Yo me voy del estado. Bebe un poco, Felipe. Para el estado, ¿viste? ¿Co? Ya. Yo al estado. Spavam napolje. Jel zna neko za to? Spavam napolje. Spavate napolje? Ja spavam napolje i ne čujem. Jel ste nekom to prijavili? Jel zna neko? Ne, jel zna neko? Ovdje u Pančevu. U Pančevu. Bila Šišana, a bila sam živjela u Starčevu. Ja sam iz Starčeva rođena. Molim. Zašta sam ja? Možda ne sam mislite da sam izgubljena. Pam po ulicama. Vidite i sami. Kiša pane, ja ne znam neću. Molim. Hoću samo na sud. Sa njom. Sa njim. Da li ima do prava da mi uzmu stan? Je tako? Nema do prava. Oni mene ne izrežavate. Imala sam dugačku kosu. Moram se sišam. Bozu još nisam stavila u glavu. Gledajte noge moje naduvene. Ja ne mogu da hodam. Nekako su me tukli. Ovo sve noge, lekove kupujem privatno. Vidite. Molim. A šta mi ja to svoje? Ja nisam za ništa. Još da vidite, čekajte polako da vam pokažem sve. Sinovica. Ali prema to što su radili sa mnom niša, ona sve gore gore viće na mene, sve gore gore me biju. Gađete me, udarate mi, kjera mi tukli, polomili glavu, kjeri.